nas kod još jedne ture kineske robe. U pitanju je sajt CN Direct. Ja sam iz nekog razloga u roku od 10 dana od dve različite osobe dobila ponudu da poručim robu sa njihovog sajta, tako da imate vas iznenadi što ćete vrlo brzo ili ste već gledali onaj drugi, ali dakle isti sajt je u pitanju. Ja sam dobila mogućnost da poručim za $60, odnosno 59 sam ja naručila, $33 je bila vrednost proizvoda, 26 je bio shipping i oni su napisali vrednost $18 i ja sam platila PDV još 3,5. Ono što se s ovim paketom desilo je da mi je jedna majica iz paketa ukradena, to znate ako ste pratili situaciju na Facebooku, mislim da naša carina stvarno počela baš onako da gubi kompas. Mislim da stvarno nema smisla to što rade. Takođe sam vam se požalila na paket iz Amerike koji je stigao vrednosti $20, to je zaista vrednost tih proizvoda što se može proveriti i na sajtu, i meni je traženo da platim PDV 2145 dinara. Kada sam poslala mail da pitam na osnovu čega su sebi dozvolili da tako procene vrednost, rečeno mi je da mogu da uložim žalbu u kojoj ću ja doneti sve dokaze, znači ja treba da dokazujem vrednost tog paketa, a da usput platim i taksu od 440 dinara. Tako da, živela Srbija, ali da se vratimo na ovaj paketić. Ovo je meni stiglo pre jedno nedelju dana, međutim to stoji ovako u kesi jer nikako da nađem vremena da sedem da vam snimim i jedva čekam jer ovde stvarno ima užasno zanimljivih stvarčica, ja to nisam htjela da raspakujem, jel? Dok ne pokažem sve vama. Prva stvar jeste ovo što već dugo meračim, to je onaj organizator za torbu, on je koštao $74. U opisu videa ću vam ostaviti linkove ka svim ovim proizvodima i cene koje vam govorim su u trenutku kada sam ja poručila robu, one se ponekad tako menjaju, jel? Čekaj, ovdje ima i nešto unutra, sam ja poubacivala, okej. Dakle, ovaj organizator je namenjen onim torbama koje su lepe, ali nemaju unutra ništa i onda ne možete da nađete svoje stvari, pogotovo oni kao ceger i to. Tako da onda lepo ubacite ovo i tu možete da popakujete sve svoje zezalice. Stvarno je vrlo pristojno, vrlo kulturno urađeno. Ovdje sa strane ima driker, tako da možete da otvorite, da povećate prosto radni prostor. Ima gomilu džepića razno raznih sa svih strana, tako da ovo preporučujem svakome ko, kažem, ima te torbe bez džepova, pa ne može ništa njima da pronađe, bukvalno možete ono uzmete za ovo i lepo prebacite u drugu torbu, ima i lepih boja, meni je prosto plava bila simpatična i onako je ono unutra baš madrika. Sljedeća stvar, ovo je njihov sunđer za šminkanje, on košta $1.08, nisam ga otvorila, sad ćemo ga otvoriti zajedno, samo da vidim da li ima ono, nema ono, odlično. Teško da ćemo ga sada otvoriti zajedno, moram da uzmem makaze. Naoružala sam se. Sad ću, a on kao gore ima i ono kulturiška, ono kao za zatvaranje. To mi definitivno u životu ne treba. Jako je maleni, jako. Evo ga. Ozbiljna jedna stvarčica, samo da ću ja uspeti da dohvatim svoje sunđere, teško. Ali on je bukvalno veličinom nešto između beauty blendera i mini beauty blendera, tako da baš ću povidjeti kako radi. Ovako na prvi dodir je prijatan, gladak, samo je malo tvrd, vidjet ćemo. Ako valja čemu, već ću vam ga pomenuti. E, onda su tu ove nalepnice za nokte. Da vidim samo ove koje izgledaju kao ogledala su $1.54. I u paketiću se nalazi 3 komada, dakle crne, srebrne i zlatne. Ne znam šta bih vam rekla, kad saznamo kakvi su, javit ću vam. A u ovom drugom, ovi su bili $2.09. Tu ima baš, opa, ovi se već nešto odlepljuje baš lepo. A ne, to je ova folija preko. Ovdje ima stvarno dosta, tako da vidjet ćemo koliko ima 1, 2, 3, 4, 5, 6 komada. Zanimljivo izgledaju, zaista ne znam da li rade posao. Ja inače ove stikere volim, do sada sam uzimala one u Sephori i stvarno su mi stvarno zanimljiva stvarčica. Nema šanse da napravim takve nokte, jel? Bez njihove pomoći. Eh, ovo je po meni jedina stvar koju nisam stvarno trebala da kupujem, a u pitanju je ogrlica, ona je koštala $7.38, mislim da je previše za ovako nešto, još i nisam ni probala. Ono su nisam ni izvadila, ali mislim da za tih 800-900 dinara i u Srbiji može da se nađe nešto zanimljivo, ali hajde, šta je, tu je, evo kako izgleda.
Nije loša, ali jako je u stvari teška. Mislim da je, da je dobar deo ovog shippinga otišao na ovu ogrlicu i budući da mi je jako teška u ruci, verujem da će i vrat da mi odvali. Ali dobro, možda može da izgleda ok kad se stavi. Onda imamo... E, ova majica je stvarno slatka. Ja i dan danas ne znam da li je ovo kopija nekog brenda. Mislim, rekla bih da jeste jer se često pojavljuje. Od On Tvori Beyonds. Kao što vidite, ja sam uzela 2XL. Zeznala sam se, trebala sam ipak da uzem XL, pošto ja već to kupujem sve onako najveće moguće kod njih. Trebala sam da uzem XL, ali ja to mislila sam da će mi više trebati ovako. Nema rukave i ovaj deo je onako dosta otvoren ispod ruke, tako da mora da se nosi ili neki topić ili ovaj, preko kupaćeg ili jel, prosto imajte u vidu da se vide ti delovi. Ali kvalitet pamuka stvarno lep. Štampa je ona... nije ona koja će otpasti kad budete prvi put oprali stvarčicu, tako da mislim da je ovo stvarno ok majica. Cena je bila $2.10. Ima još jedna majica koja je takođe pristojna, s tim što ne liči na ono što je na fotografiji, odnosno liči, ali imajte u vidu da ono što je na fotografiji je devojka koja ima verovatno 1,5 m, tako da meni to definitivno ne stoji kao njoj. Njoj to izgleda više kao neka vrsta haljine nego kao majica, tunika, kako god. Samo da ja otkrijem cenu, 4,83, vrlo je okej. Okay. Tamno siva boja, ima ove kao malo viseće rukave. Mislim da ću ju nositi, mislim da ima nade da će mi odgovarati, ima napred ove dugmiće, ali može da se nosi i na golo jer tavan pristojno je otvoreno, nije previše, a može nešto ispod. I ovo stvarno sam se oduševila, ovo su sijalice. Cena je $4.31 i ja sam izabrala boju Cold White sa idejom da budem ko sve pametne vlogerke, jel što svima da sija nešto u pozadini, meni da ne sija. Šalim se, stvarno mi je bila ideja da vidim da li mogu sad oko praznika nešto s ovim da uradim. Evo kako izgledaju, ima 20 srcića. Jedna stvar koja je ujedno dobra, a i loša, jeste što radi na bateriji. Ove sam ja ubacila, nisu bile u kompletu. Dakle, super je što ne morate juriti u tikač, s druge strane troši baterije. I sad ne znam da li ću vas zaslepeti. Ovako izgleda kad se samo na pola stavi da se, kao da ovako blinka. A ovako kada su sve upaljene, stvarno su lepe. Mislim da su onako lepa dekoracijica. Ugasi, dobro. Izvinite me ako ste oslepili. I ovo sam čula za kraj, pošto je ovo toliko slatko da ja reči nemam. Ovo je kravica, to mi je jasno, ali ono što vam možda nije jasno, jeste da je kravica namenjena da se unutra gurne flaša za bebu. To je, ljudi, toliko slatko. Ovde ima rupu, ugurate flašicu i ovde ima ovaj providni deo gde možete da vidite koliko je još ostalo mleka u flašici. Probala sam one kikove male, najnormalnije staju, one plastične. Nismo još dali njemu jer još nisam oprala, ali sam ja oduševljena koliko je ovo slatko sad kad on bude počeo sam da... Mislim, on sad već prepipava flašice i to kad bude počeo sam da drži, mislim da će mu ovo biti strašno atraktivno. I ima razno raznih nekih životinjica, tako da eto, ako imate bebu ili imate neko u okruženju s bebom, mislim da je ovo stvarno presladak poklon. Kravica je koštala $3.91 i shipping za nju je isto mali zato što je stvarno, stvarno lagana. Eto, sve u svemu, ovom poručbinom sam prilično zadovoljna, lepo sam ja to izabrala, kažem, žao mi je što mi, jer videla sam da, kad sam tamo prepisivala ove linkove, on su ove cene i to da bih vam rekla, videla sam da mi se nešto ne poklapa nikako i onda sam ukapirala da mi ta jedna majica fali i stvarno je ona lepa, mislim, barem na slici, da mi je ona stigla, bila bih stvarno prezadovoljna, ali eto. Dešava se i to. Vidimo se. Ćao!